Nećeš me Davidoviću? A? Davidoviću? Šta radiš to? Jebem te usta, ne smiješ kako pišam da jebem u usta, hoće? Ajde nisi tamo. Nemoj ih da. Neću vrema, neću. Ovo ti začepljen. Beži. Ovo smo mi na radnom mjestu. Ovo ti začepljen. Ajde sad, beži. Pravi mi znavi. Moram ti ti da se još. Jedi. Nemo onda posipaš pičku što ti razbiti. A? Nemo ovdje posipaš. Neću bre, neću na tebe, neću. Kad se ušli na Kenju? A? Kad se ušiš na Kenju? Oni me kurac kad će ti da kinješ. A ne da me poniješ slučaj i ne bačite. Ajde. Napuni me to, jo. Šta ti Denis? Ne. Šta ti Denis? Šta radiš? Drkan kurac, hoćeš ti. Daj završavaš, jeli? A završavam se do 15-20 minuta. Idi nađe onak tvojeg koji su prazne kazne. Ajde, jer te boli kurac? Koga, brate? Jer te boli kurac? Koga misliš, brate? Ti si kurivna u gospodina Gajišića. Pa možda je drugi. Gdje si završio, jeli? Ovdje nije, ovdje uđi. Nigde nisam, tu su tvoji. Ovdje uđi. Bate su završili, čekaj. Ben te usta. Nemoj da se nazim, budi gore. Brate, ne rad se sad da vas... Budi gore, budi gore. Bebe! A budi gore! Ovo si moj! A nisam htio, rekao sam. Jedi ovo, brate, sad ne damo. A nisam htio, majke. Budi gore, kura da ti prska smula jemo. Ne prsati se. Dođe da vidiš, nam da ne prska. Gledaj. To kad si pustio, uši glavo. Ne uši kura. Kad si pustio, vode. To skočila na te. Si normalno, brate. A jedi govna, bre. Daj mi čisto čelape sad. Pogledaj. Nemoj da se ne tu kad si pustio vodu. Nemam druge čelape spavam pa je. Pusti, pokreni vajutka. Neću, bolje. A te niću da nije